nešto ukusno? Ajde, požurite. Naravno, draga. A sad ću napraviti voćni koktel. A treba mi ananas. Od njega ću napraviti jestivu čašu. Da, izvadit ću unutrašnjost. Odlično. A sad mi treba blender. A gde je? O, evo ga. A stavit ću voće unutra. A prvo mi treba mandarina. Aha, tako je. Zatim ću uzeti jabuke. I uključujem blender. O, gledajte kako to lepo izgleda. Super! Baš mi se sviđa. I sama bih popila takav koktel. Dakle, sipat ću ga u čašu od ananasa. I na kraju ću ukrasiti sve bobicama. O, da, to je preslatko. Baš sam zadovoljna. Šta to radiš? Ja ću napraviti mlečni koktel. Sipat ću mleko u čašu, tako je. Zatim ću uzeti čokoladne bombe. Gledajte kako mogu. Bako, zar to nije super? Gledaj. Ja sam klovn. Jao, sve sam ispustio. O, šta je to? Marshmallow? Probat ću. Sviđa mi se. Da, ali ostala mi je samo jedna čokoladna bomba. U redu. Jess će sama staviti u mleko. A meni treba grožđe. Stavit ću ga u čašu. Da, na pola. A drugu polovinu ću napuniti ledom. Zatim ću sipati vodu. Tako je. Gotovo. A sad ću dodati malo jogurta. To je to. Moj koktel je spreman. Jess, možeš da probaš. Prijatno, draga. Vrlo rado. Sve izgleda jako super. Dakle, da počnem. To je čudno. Ovdje je čokoladna kuglica. Šta da radim sa njom? Shvatila sam. Treba je staviti u mleko. Da, tako je. Uspelo je. Neverovatno. Pa to je kakao sa marshmallowom. Mora da bude ukusno. Da, super ideja. Baš mi se sviđa. A šta je ovdje? Ovo je voćni koktel u ananasu. Čak ima i voće na čačkalicama. Obožavam voće. Sviđa mi se. A sad ću probati sam koktel. Wow, kako osvežava. Da, osjećam se kao na pravom odmoru. Znate, dopalo mi se. Ostalo je probati posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. I ukus je dobar. Ali pobedila je baka. Čestitam. Jeste čuli, ja sam najbolja. Pobeda je moja. To. Wow, nisam znala da je podvodni svet tako lijep. Neverovatno. Šta? O ne, ponestalo mi je čipsa. Kako to? Gladnila sam. Hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. Šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu. Dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo.
Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, bako, svaka čast. Dobro, dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože. Neka hvala. Ma daj, bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako vidi. Jao, to je neki monstrum. Fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam. Prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula. Pa to je Phil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super. Ne želim ništa od ovog. Tačno, želim sladoled. Dobar izbor, Ben. Tvoja baka je stručnjak za sladolede. Dakle, trebaju mi jagode. Jutro sam ih donela iz moje bašte. Odlično. Sipat ću se u blender i uključiti ga. Tako je, napravila sam sok od jagoda. Sipat ću ga u kalupe za sladoled. Eto, taman za 3 sladoleda. Super. Nešto sam zaboravila. Tačno. Moram dodati sveže mlijeko. Odlično. To će biti ukusno. Ali to nije sve. Dodat ću još malo kivija. Iseći ću kivi i narendati ga. Super. Sad je moj sladoled spreman. Ostalo je samo ubaciti štapiće i to je to. Ja ću napraviti rol sladoled na specijalnoj dasci. Veoma je hladna, tako da se sve odmah smrzava na njoj. Sipat ću malo mlijeka. A sada malo fante. Ona će dati sladoledu lepu boju i ukus jagoda. Prelepo piće.
Jedne limenke će biti dovoljno. A sad ću dodati mini Oreo. Ben će biti oduševljen, a znam da on obožava Oreo. Ostalo je sve promešati uz pomoć 2 lopatice. Da, tako je, odlično mi ide. Savršeno. Wow, kako cool, šefe. I baka ima lep sladoled. Ja još ništa nisam spremila. Imam ideju. Što bih pravila sladoled kad ga mogu kupiti? Jedan sladoled, molim vas. Izvolite. Hvala puno. Jedva čekam da ga pokažem Benu. Eto, ja sam završila. Šefe, a vi? Skoro. Ostalo je samo uviti to. I preliti sirupom od jagoda. Sipat ću što više sirupa, da bude što slađe. I stavit ću još malo borovnice. Odlično se slaže sa sladoledom. Eto, sve je spremno. Baš kreativno. I ja sam završila. Stavit ću svoj sladoled na tanjir i ukrasiti ga jagodama. Pošto su svi završili, hajmo kod Bena. Da. Wow, sve izgleda tako ukusno. Probat ću prvo ovaj neobičan sladoled. Izgleda baš zanimljivo. Kakav je ukus? To je prelepo. Baš mi se sviđa ukus jagoda. I Oreo tako zabavno hrska. A sad ću probati bakin sladoled. I tu su jagode. Ekstra. Baš mi se sviđa. Hladno je. Joj. Dakle, ostalo je probati posljednji sladoled. Izgleda baš lepo. Kakav je ukus? Wow, nevjerovatno. To je najbolji sladoled. On je pobedio. Ja sam pobedila? Moj sladoled je najbolji. Hvala, brate. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i seći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. Bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super. Bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekala. Jao, pazi! Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. Bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam.
Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte bolja. Kako da ne? Moje je bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba. Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moje torte bolja. Ne, moje je bolja. Kako ste mi dosadili? Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. Moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijatno, mala? Da, prijatno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. Da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Ćao svima. Hoću da pojedem ovu divnu hranu. Jedu mi se nudle? Da, naravno. Nudle, nema problema. Prvo treba razbiti jedno jaje. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati slaninu. Tako lepo miriše. Odlično, sve se ispržilo. Sada mogu početi da pravim nudle. Pogledajte kako mi dobro ide. Prelepe domaće nudle. Ostalo ih je skuvati. Hej, Ben, šta to radiš? Moraš kuvati. Kreni. Da, tačno. Vreme ističe. Dakle, ja ću uzeti instant nudle i preliti ih vrelom vodom. Tako je. Kakav lep miris. Pa ni nešto. A moje jelo još nije spremno. Prelit ću to sve sosom. Zatim ću staviti jaje, slaninu i to je to. Može se probati. Završili smo, posluži se. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo ovo jelo. To je mnogo ukusno. Kako dugačke nudle. Super, oduševljena sam. A sad ću probati ovo. Uzet ću viljušku. Slanina, obožavam je. Ne, viljuška mi neće trebati. Ješću ovako, baš me briga. Njam, njam, njam. Kako ukusno. Predobro. To je najbolje jelo, pobedilo je. Ja sam pobedila. To, super. A sada želim kokice. Možete početi da spremate. Savršeno jelo. Prvo ću napraviti kokice. Stavljam kukuruz u foliju. Zatim Skittles i marshmallow. Da, tako je. A sada uvršćemo sve to. Odlično. Može se staviti u rernu. Bacam. Hvatam. Tu. Stavljam u rernu. Tako je. Treba malo sačekati
I kokice će se vratiti kod mene. A, pazite! Uhvatio sam. Šefe, morate da pazite. Sve u redu. Kokice su kod mene. Otvaram. Wow, da. To je baš ono što sam htjela. Kokice su spremne. Svaka mi čast. Ja znam šta želi moja unuka Lindsay. Dakle, stavljam kokice u tiganj sa uljem i dodajem šećer. A sada mešam sve to. Tako je. Čekam dok se sve spremi. Kakav miris. Pokriću poklopcem da nijedna kokica ne pobegne. Napravila sam savršene slatke kokice. Divno. Chloe, šta si ti smislila? Bako, ja imam drugu ideju. Stavit ću zrna u aparat za vafle. A sada prelivam sve nutelom i zatvaram. Da, tako je. Ostalo malo sačekati. Pogledajte, napravila sam vafle sa kokicama. Sestro, probaj. Kako lepo. Što? Je li to vaflo? Zanimljivo. A nikad nisam jela vafle sa kokicama. To je prelepo. A šta sada da probam? Da, probat ću ove klasične kokice. Trebalo bi da su ukusne. Jesu. Svaka čast. A šta su ovdje spremili za mene? Šokirana sam. Kako se lepo razvlače kokice. Wow, pa to je marshmallow. Predobro. Oduševljena sam. Šef je sigurno pobedio. Napravio je najbolje kokice. Da, pobeda je moja. Zaslužio sam je. Vaš sljedeći zadatak je slatkiši na štapiću. Ja ništa ne razumem, ali pokušat ću. Gdje je moja korpa sa voćem? Dakle, treba iseći ananas, bananu i sve ostalo. Dobro je što imam uređaj s kojim mogu napraviti cvjetići. Sada to sve stavljam na štapić. I onda ubacujem u saksiju. Ali umjesto zemlje ću koristiti sveže jagode i borovnicu. Da, tako je. A moje cveće je spremno. Preslatko. Jao, dragi, šta ti je? Šta je, bako? Jao, jesu već svi počeli? Ja imam samo lizalicu. Dobro, sad ću je obrisati i bit će kao nova. Izgleda loše. Treba smisliti još nešto. Mogu poslužiti malu sa mojim kolačima, bombonama i marshmallowom. Super. Ali nešto nedostaje. Točno! Imao sam žvaku, kako sam mogao da zaboravim na nju. Ona je najlepša. Nedostaje samo čokoladnog sirupa. Kako lijep! Mala će biti oduševljena. Ćao, bako. Da, malo sam se zaneo. Dakle, sipat ću malo sirupa i to je to, ja sam završio. Da li je to sve za šta ste sposobni? Treba uvek počinjati od mesa. Tako da ću prvo ispržiti pljeskavice. O da, kakav miris. Pljeskavice su spremne. Dakle, vreme je da sastavim hamburger. O da, perfekto. Ja sam majstor za hamburgere. Ali to nije sve. Posljednji dodir. Fontana sa sirnim sosom. S njim ću politi sve svoje burgere. O da, to će biti predivno. Prijatno, mala. Poklon, brate, izgleda baš ružno. Ne želim da probam to. Je li to salveta? Uj. Dobro, marshmallow ću probati. Marshmallow u čokoladi volim. Sviđa mi se.
Gledajte, sad ću naduvati balon za vas. Ha, cool! Oho, to je fontana? Čekajte, ali unutra nije čokolada. Sad ću da probam. To je moj omiljeni sirni sos. Super! Rado ću politi burgere sa njim. O, da! To je prelepo! Oduševljena sam! Oho, kako lepe cvetiće je baka napravila! Rado ću ih pojesti! O, da! Prelepo! Oduševljena sam! Dakle, pobedila je baka! Čestitam! O, hvala draga. Srećan rođendan.